Pozdrav prijatelji i dobrodošli u novu lekciju Male škole marketinga automatizacije. U ovoj lekciji pričamo o tome kako da prodajete jedan ili više jednostavnih proizvoda bez da imate neki sistem e-commerce, bez da imate WooCommerce ili Shopify sajt. Znači, obična landing strana sa jednom formom za poručivanje gde vi recimo te proizvode šaljete pouzećem i naplaćate pouzećem. I to je nešto što se često dešava na ovim prostorima, jednostavno mi imamo jednu jednostavnu proceduru kako da postavite takvu landing stranu, kako da postavite ceo proces i kako da taj proces automatizujete u potpunosti. Ajde krenemo samo da vam pokažem kako će to sve da izgleda. Ovo ću vam pokazati na jednom primjeru gde prodajemo azbuku u slikama, odnosno proizvode koji pomažu deci da uče brže azbuku. I ovo je jedna klasična landing strana koja objašnjava sve proizvode koji će se prodati na ovoj stranici i kada kliknemo na taj pop-up, on nam praktično daje jednu formu gde unosimo sve podatke, ime, prezime, email, broj telefona, adresa, grad, PTT, šta želi da se poruči, ovo je opcija da može da se poruči više proizvoda, napomena i poruči. Znači, veoma jednostavno, bez neke komplikacije. Sada ako imate više proizvoda, može vam biti ovako na opcije da se čekira, ako imate samo jedan proizvod, onda bukvalno je samo za jedan proizvod forma. I to je ceo proces koji je potreban na tom front-endu. Šta se sad nalazi u pozadini? Ja ću pokazati cijelu priču u automarketiru. Ova landing strana je urađena u lead page-u, mada možete da radite u automarketiru bilo kom website builderu, nebitno. S tim što smo mi ovde radili u lead page-u i onda smo embedovali praktično ovu formu u pop-up. Prva stvar koja nam je bila bitna je da postavimo ovu formu. Znači idemo na automarketir, idemo na site, forms builder i ovde je poslednja forma koja se zove poručbenica. Kada otvorimo formu, mi možemo da imamo sve elemente ove forme koje smo mi uneli. Znači ime, prezime, možemo da imamo dodatne detalje. Ovo je custom field. Želim da poručim šta konkretno. Onda smo pravili posebno custom field. Ako vas više interesuje o tome kako se pravi custom field, pogledajte u lekciji o kreiranju formi custom fielda, koji je u opciji da se čekira checkbox, tako da možemo da izaberemo više različitih proizvoda. Znači, kad smo napravili tu formu, mi smo tu formu eksportovali, ubacili smo je na pop-up u okviru lead page-a, tako da bi se ona pokazala praktično na ovoj stranici. Sad šta smo uradili u pozadini? Uradili smo još par stvari. Znači, postavili smo prvo opportunities opciju, gde mi pratimo koje su proizvodi, sve korake u samom prodajnom procesu. Znači, kada neko poruči, on se praktično pojavi ovde. Kada mu pošaljete proizvode, vi praktično prevučete tu informaciju na korak poslato i kada ta osoba plati, nakon toga prevučete sa poslato na naplaćeno. I tako da jednostavno na jednom mestu vodite evidenciju o tome ko je poručio, kome treba poslati proizvode, kome su poslati, kome su naplaćeni proizvodi. Veoma jednostavno CRM. Sad, šta se dešava iza ovog CRM-a? Dešava se automatizacija. Što se tiče automatizacije, mi ovde imamo dva flowa, veoma jednostavno flowa. Prvo je poručbenica koji kaže trigger je kada neko popuni formu, znači forma je poručbenica koju smo malo pre napravili, kada neko popuni tu formu, pošaljimo mail. Znači prva stvar je sekvencijalno pošaljimo mail i taj mail treba da bude pozdrav, pa ovo su dinamički podaci, njegovo ime, hvala na poručbini, puno mi znači što prepoznaš, podržavaš moj autorski rad, ovo je tvoja poručbina i mi ovde ispišemo sve podatke koje on nama uneo u poručbini. Znači pišemo ime, pa on povuče vrednost njegovog imena koje on nama upisao u onu formu. Znači, ovo sve sa dinamičkim podacima se praktično popuni i javit ću ti kada ti pošaljem paket. Znači, ta osoba dobije informaciju da je uspela da je napravila poručbinu. Zatim šaljemo internu notifikaciju osobi koja prodaje taj proizvod, da kažemo, ok, imaš novu poručbinu, ovo su podaci, pošalji tu poručbinu toj osobi. I nakon toga tu osobu koja je poručila, dodajemo tamo na onaj opportunity, onaj prvi onaj korak koji kaže poručeno. I to je sve što se tiče ovog flowa. Nakon toga, kada mi u okviru ovog opportunity-a prevučemo osobu isporučenu poslato, mi želimo toj osobi dodatno još da je obavestimo da smo joj poslali tu poručbinu. To isto, imamo još jedan
proces automatizacije koji se zove posta porudžbina, koji kaže u slučaju kada se neko nađe u kanalu, odnosno u koraku poslatu, znači kada ga mi prevučemo onako sa drag and drop i prevučemo ga u poslatu, onda triggeruju ovu automatizaciju i samo toj osobi pošalji, samo da ti javim da sam ti poslao azbuka porudžbinu, očekuje uskoro. I to je sve što je potrebno od informacije. Na osnovu toga mi praktično imamo landing stranu koja je veoma jednostavna, gde se veoma jednostavan proces poručivanja, imamo kompletnu automatizaciju koja su dva eksterne, jedan interni mail i imamo CRM gde mi možemo tačno da pratimo na jednom mestu ko je ta osoba koja nam je poručila, kome smo isporučili, a ko je platio. I veoma jednostavan proces gde vi možete da pratite prodaju 1, 2, 5, 10 proizvoda. Sve ove opportunity se možemo da napravimo ovako kao generalno za sve porudžbine, možemo da pravimo i po različitim proizvodima, onda u tom slučaju, u zavisnosti toga šta je tamo osoba čekirala, na osnovu toga se dele te osobe u različite opportunity-se, tako da onda mi možemo da pratimo i po samom proizvodu ko je šta kupio. To je bilo sve što se tiče ove lekcije, mi se vidimo u sledećoj lekciji.